Ajde. Ajde, čekaj, čuti, ali onako jako razreći, glasnije! A morate da platite. Pa dobro će platiti, pa prvo kaži pa ću... Platimo, čekaj, ajde. Ajde. Gdje ćeš ba nazad, dođi vamo? Spere. Ajde da čujem. Sad, Tišina, čutite, evo. slušajte. Pa ajde, bre! Ajde! Glasnije! Pa šta smo čuli, šta je ovo? Ste vi čuli? Glasnije! Kako? Ajde, kasnije, ne grafije, nego glasnije. Sam da stavimo. Fantom. Ajde, stavi, šta ti sad to? Fantomka. Sileta! Naopako je. Pa gdje? Eto, ajde, sad. Bravo. Gdje, bre? Tako, Ajde bre malo brže to. to. Stavim Evo sad. Fantomka. Ajde. Glasnije da te... Ideš u tašku, a? Ćeš da kažeš ili nećeš? Prvo nešto, ti Da gas. Oću, bre! Ajde. Ajde bre. Šta da pe? Kaži glasnije. Glasnije! Jače. Ajde, Glasnije. Jače. Ajde ti pevaj, mi ćemo da igramo. Ajde, molim te. Ti se vrati, Ajde. Koja muzika? Ajde užiš ga. Ajde ono malo. Ajde malo viski, molim. Ajde viski. Ajde. Sad. Ajde. Malo viski, malo Coca-Cola. Komu je to? Ovo je sunčica, naša igračica. Gledaju. Ajde, ne stiže. Malo viski, malo Coca-Cola. Komu je to? Coca-Cola. Svi gledaju. Ajde, još. Nemoj tako vrag idete. Ajde me pevaj. Ja sam karate imam. Ajde, kurate, zavete. Jebote, možda digne nogu, pazi ti to. Naviko. Pazi, klice. Ispala ti jajka. Ajde, da čujemo. Vidi bre. Vidi si muda. Ja čuješ? Vidi, visi ti. Zemlja pred. Pazi da ti ne spadne. Ej, nemoj ti tu nas da kurataš, nego pevaj. Pazi da ti ne spadne kundura. Kundura. Ga snimaš o me? Snimam. Ej, Saša Popović.